Teo sam da kažem, kad je bio Kajedu Sinemando, nije bio jedini, bio je Pozitiv, isto, koji su bili malo desni. Ali mislim da je Pozitiv malo kasnije se pojavio. Ali su i oni imali isto, znaš, komentar na Kajedu Sinema koji je... Da, dobro, to je linija francuske kritike, ali iz Kajedi Sinema su izašli kritičari, a ne iz Pozitiva. Jeste. A ovi su ih stalno nešto im spuštali. Pozitiv. Da, oni su bili, ne bih rekao desni, nego konzervativniji. Pa u tom smislu, da. I na neki način je to vrhunilo u filmu kako je propao rock and roll, ali sada ipak kao... Sa novom generacijom. Iz nekog drugog ugla je sve to kao uspostavljeno. Da, ali posle sledi Kraljeva završnica koju je režirao Živorad Tomić u Zagrebu, a Živorad je bio blizak s nama, s tim krugom Pajkićevaca, tako da je to kao bi mogao reći da je neka varijanta zagrebačkog krila. Da, čak na neki način i preteča, jer je on ranije bio već aktivan. Da, jeste aktivan. On je studirao filmsku režiju i pisao je za film. I onda su oni mene pozvali iz Zagreba, Vlada Tomić i Polimac, da, nije me pozvao Živorad direktno, nego Vlada Tomić i Polimac koji su radili u redakciji za Patu, glavnog urednika, čiji je Vlada Tomić bio zet, a to je linija kao francuska, kao Šabrol. Oni su me pozvali da ja pomognem Živoradu oko scenarija. I on je imao jednu verziju scenarija, onda sam ja izneo određene svoje sugestije i neki scenosled, i on je to prihvatio, i onda smo to radili, to je zanimljivo kako je to vreme, pa kad se pitamo zašto nije bilo još filmova, mi smo pisali taj scenario, nismo mogli da dobijemo novac od televizije za taj rad, i mi smo stanovali ispod aerodroma kod pokojnog Borisa Turkovića, koji je inače bio izvanredan snimatelj koji je snimao taj film, i mi nismo imali ništa da jedemo, ni da pušimo, dokle se ne bi pojavila žena sa posla, Borisova, koja nam je kuvala neku hranu koju je iz vojne kuhinje od oca donosio Živorad. I ona bi nam kupovala cigarete. A znam nešto, poslednja 2 dana nismo imali ni za jednu paklu cigareta. Svi smo čekali kao taj dan treba na račun novac, novca nema, mi moramo da pišemo, ne možemo da pušimo. I onda smo napisali tu jednu verziju, posle te verzije smo pisali još zajedno jednu, i ja sam tad već predložio da se film zove Kraljeva završnica, tako da damo da je junak se preziva Kralj, pa je to njegova završnica, znači nema veze sa šahovskom terminologijom, ali ja asociram, pa sam smatrao da je to dobro, strašno sam zadovoljan tim nazivom. I onda na kraju je, pod uticajem Zagrebačke čaršije, Živorad napravio još jednu verziju na kojoj ja nisam radio, u kojem su ubačene te, da kažemo, neke životne scene, kao onaj Bogdan Diklić igra i ne znam ko, pa nešto sede, pa diskutuju. Kao nešto diskutuju. To je meni izgledalo kao užasan uticaj Rajka Grlića. Već gledam Bogdana Diklića, evo ga opet uticaj Rajka Grlića. I to mi malo remeti kompletan izgled tog filma, koji sam ja smatrao da smo ga postavili apsolutno žanrovski. I da kad me neko pita, a ti si žanrovska kritika, a koji ti je žanrovski film, ja kažem, evo ga, Kraljeva završnica. I onda mi se najviše dopao napad onog Mandića, sarajevskog režisera, Miroslav, on je tad imao neki Život radnika ili tako neki film, i onda su paralelno imali intervjue za razne časopise Živorad, nekad ja zajedno sa Živoradom i on je rekao da se njemu taj film ništa ne dopada, jer bi on mogao da se odigrava u bilo kom gradu u Evropi. Pa kažem, to je bila ideja, da je to jedna priča urbana i koja može da bude i u Rimu i u Parizu, zaista, ili Madridu.
mislim, da li je to na neki način tvoj najfrancuski rad? Jeste, da, to je apsolutno. Čak se dobar deo filma događa u ovoj vozu, što je genijalno. Jasno. Da, i sad, dakle, to prosto, ne znam koliko smo sada pominjali tvoju naklonost prema tom francuskom trileru, krimiću, uopšte to kinematografiji, mislim. Prosto to je nešto što je građeno od tih filmofilskom iskustvu sticanom u kinoteci ili kao... Ja sam imao ljubav u mladosti, paralelno prema westernima i prema francuskom filmu. I voleo sam te njihove komercijalne režisere, poput Henri Vernea. I Inabela, mislim da ti je on isto bio neki Inabel reditelj, ili ti nije bio? Ne znam za to. Ok, nije. A Henri Vernei, Michel Davy i sada posle su došli drugi kao Claude Miller i još neki, ne mogu sad da setim, ima dosta u stvari ti režisera, ali nisam mogu da se setim Corno i Miller je ta sledeća generacija, ali je centralna figura Jean-Pierre Melville. Bledolik i ubica samuraj, Drugi dah i posle drugi njegovi filmovi. Ja sam taj kompleks malih francuskih filmova u koji su mi upadali sad na izvestan način Godard i Truffaut i Chabrol, onda sam to proširio u kinoteci sa tom celom linijom, da kažemo, B serije francuske, o kojoj su otvorili mnogi režiseri, kao Enrico, na primjer,